Nedavno jedna moja rođaka je imala neki svoj porodični problem i rekla je, ne znam kako više da živim. Imam veliki problem sa detetom i moje dete je krenulo stramputicom. Ja sam pitao, rođako, a kako ti opštiš sa svojim detetom? Na koji način s njim komuniciraš? Šta govoriš svom detetu? Pa kaže, ja ga kritikujem. Ja mu govorim, ne može to tako. Ako tako budeš i dalje radio, izbacit ću te iz kuće, nećeš dobiti novac. Tu su svađe. Molim se ja Bogu za moje dete i palim sveće, ali ništa ne ide. Znači, rođako, ti daješ savete svom detetu koje sad ima 20 nešto godina. Već formirano. Da. I kako je? Još je gore. Naravno da je gore. To nije metod niti tajna hrišćanskog života. Jedini koji može promeniti nečije srce je samo jedini Bog. Naše je da pokazujemo beskrajno trpljenje i beskrajnu ljubav prema toj osobi, pre svega, to je vaše dete. I da se neprekidno molimo Bogu za vaše dete. I da zaćutite kad vaše dete čini nešto loše. Da ne upadate u vatru, da ne kritikujete. Kritika, strogost, tu ništa neće pomoći. Pa kako? Ona će biti još gora. Nije bitno. Vi samo nastavite da se molite. Poslušale, počeli su jedno drugo da se mole. Ništa više nisu govorili, samo su ćutali i molili. I bilo je teško. Rekao sam samo da ponavljaju 5 reči, u kojima govori Sveti Porfirije Kavsakalivit na nekoliko mjesta u svojim knjigama. Kaže, sve je u 5 reči, svoje evanđelje je u 5 reči. Gospode, Isuse, Hriste, pomiluj me. Molili su se, posle mjesec dana došli su u posjetu i rekli su, ne sad da nema uopšte svađa, nego tolika je ljubav u porodici. Mi kao da smo promašili adresu kome uputiti molbu i kako doći do rješenja. Jedino rješenje je samo u Hristu i samo u molitvi Bogočoveku, naravno koja se kasnije treba i svetotajinski potvrditi kroz svetu tajnu pričešća, ispovesti i svih drugih sveti tajni crkvi. Međutim, ako ne počnemo da se ostanemo samo na Boga i ako ne shvatimo da smo mi potpuno bespomoćni da rešimo bilo koji problem u našem životu bez Bogočoveka Hrista, pogotovo neke krupne probleme, onda ćemo biti na stramputici ili, kako kaže na jednom mestu Sveti Porfirije, stalno ćete kucati na pogrešan šalter. Taj šalter nije čovek. Taj šalter je, da tako kažem po znacima navoda, iza tog šaltera je Bogočovek.